snažni, oni su važni, oni su mirni, oni su snažni, oni su srčani, stameni, spretni, oni su hrabri, zato su sretni. Oni su zgazili Meksiko mali, oni za Srbiju baš sve su dali. Oni su uzor, oni su primer, kako za svoju zemlju se gine. Oni se bore do zadnjih minuta, nikoga od njih ego ne guta. Oni te teraju da budeš budan i ulepšavaju sva ova jutra. Bravo za Paona, majstora taktike koji igra bez matematike. Želja je velika, navrata mala, ajmo rići sad od finala. Nema predaje, daj sve od sebe. Kad teško čini se, nađi put do pobede. Krv na grudima, ponosno brani ga. Cela Srbija sad za tebe navija. Za svaku loptu ti se izbori u prevelikoj želji, ne izgori. Promašaj svaki, izbi iz glave, doći ćeš opet do šanse prave. Napadaj, grizi, kidaj i lomi, dok protivniku otpor ne slomiš. Da ne kažeš posle, bila je šteta, jer tako se postaje šampion sveta. Zlato na grudima naša je želja, obraduj naciju da Srbija peva. Mi smo uz vas, to dobro znate, tu generaciju svi će da pamte. Hajdemo sada, svi ruke gore, da damo pozdrav za šampione. Za Mijata, Andriju, Miladina, Zjelara, Gajića, Šaponju, Parkova, Sergeja, Antonova, Vanju, Grujića, Babića, Nojla, Nemanju, Rajka i Mandića. Ivanović i Veljković su kao jedan, Milošević, Janković ili Stefan. Jer vi ste naš ponos i dika, Srbiju budi, ponosa s njima, za vas navijati prava je slast. Bravo bre momci, svaka vam čast. Srbija je u polufinalu, Maksimović, treća sreća. Srbija je u polufinalu svetskog prvenstva. Bilo je ovo dugo, ali prijatno jutro. Srbija izbacila i Ameriku, Srbija ide dalje. Nema predaje, daj sve od sebe. Kad teško čini se,